smo tu, tu smo. Veliki pozdrav svima, dobrodošli u moj novi video, novi vlog, mislim da će više ovo biti vlog. Pre nego što uopšte krenem da blebećem, moram da kažem da sam tek sad ustao, izvinite na mom izgledu, izvinite ako budem imao neke bagove, jer svi znate da mozak ujutru retko kome radi. Sedim pored prozora zato što mi je nekako svetlost na najlepšem, nekako pada na lice i nekako sam jako lep i sladak, šalim se, ne znam šta sam htio da kažem. Da, sedim pored prozora, ljudi prolaze naravno, verovatno su skapirali da sam upalio kameru i da sam konačno rešio da snimim neki video i sad pokušavaju da mi odvuku pažnju, jer naravno zašto da ne, ali ja ću pokušati da ih ignorišem zato što moram da se usredsredim na video. Znači šta sam htio da kažem, u današnjem videu ću snimiti šta je to jedem u toku dana, obzirom da ste mi svi vi pisali, kako na Instagramu, tako i na YouTubeu, da snimim taj video, tako da evo danas snimam taj video. I pre nego što krenem sa snimanjem, još jednom ću morati da ponovim, da ću vam snimiti znači, šta jedem za doručak i šta jedem za ručak, jer ja jedem 2 obroka dnevno, nekad se desi da jedem jednom, znači nekad se desi da imam doručak i ručak, nekad se desi da imam samo ručak, nekad se desi da imam ručak i večeru, to sad sve zavisi od mene, zavisi od toga koliko se meni jede, zavisi od toga da nam se uopšte traži hrana, tako da, naravno, ako ja imam 2 obroka dnevno, ne mora da znači da vi treba da imate 2 obroka dnevno, jedite koliko vi god hoćete, ali smatram da će ovaj video dobro doći svim ljudima koji žele da smršaju i koji moraju ograničiti unos svoje hrane u sebe. Tako da eto, ne bih mnogo da vas zadržavam, idemo odmah na video. Trenutno se nalazim u kuhinji, ja se izvinjavam ako je možda previše tamno ili previše čudno, jer stvarno nemam nekog svetla u kuhinji, a imam tu jednu sjelicu koja sija kao belo, međutim zidovi su žuti, tako da stvara utisak da je sve žuto, naranđasto i odvratno. Pokušat ću nekako da uradim korekciju u programu, nego da se vratimo mi na video, na doručak, znači šta ja jedem za doručak. Pre nego što uopšte krenem s doručkom, svaki put kada ustanem uzmem i popijem jednu veliku kriglu, veliku čašu vode. Smatram da je to jako bitno, barem meni jako prija i nekako uvek sasluša organizam i svaki put popijem veliku čašu. Čak i kad, znači ako vam se ne pije voda, uzmite i popijte, jer ćete se posle osjećati mnogo bolje. Što se tiče doručka, meni za doručak obično volim da jedem voće, da li to bilo u obliku smutija ili bilo seckano u obliku salate, potpuno je nebitno, to opet sad zavisi od mog raspoloženja. I sad trenutno ono što imam za doručak jeste da nemam ništa, šalim se. Obično za doručak jedem ono što imam u kući, trenutno imam u kući bananu, jabuku i kupinu, tako da ću napraviti sad smuti jer mi se stvarno jako pije smuti. Naravno koristit ću, ne znam, tipa protein, šalim se, neću sad protein ubacivati. Koristit ću spirulinu, koristit ću neke moje sad dodatke koje imam, ali uglavnom poenta jeste da pijem smuti jer stvarno volim da pijem smuti i ne znam sad kako ću snimiti jer mi niko nije ovde kući, ali pokušat ću nekako da snimim i taj deo gde pravim smuti. Kao što rekao, za doručak uzimam ono što imam iz frižidera, što trenutno imam u kući. To su trenutno 2 banane i uzet ću 2 jabuke. I tamo ostane 1 paradajz i 1 jabuka. Ovako, što se tiče banana, vi ćete sad verovatno misliti da su ovo trule banane i da su ove banane za bacanje, međutim, ove banane su u suštini najbolje za jelo i 100 puta mi se desi da kada uđem u market da se ovakve banane nalaze na nekom sniženju ili na nekoj, ne znam, akciji, nemam pojma šta, jer ljudi obično ne kupuju ovakve banane jer misle da je to propalo i da to ne valja, međutim, verujte mi da su ove banane najbolje banane. Što se tiče jabuka, naravno jabuke moram da ogulim i to neću moći naravno jednom rukom, nego ono, kao vidjet ćemo se kad ja budem isickao sve ovo i stavim u blender, tad se ponovo javljam. U blender smo stavili banane, jabuke i kupine, to ste već vidjeli i sada ćemo dodati samo malo vode. Samo sekundu da vidimo koliko da stavimo. Moramo staviti ovo na blender da bih ja mogao da vidim koliko ovdje ima vode. Znači, ne puno vode. Mislim da je ovo kao okej. E sada, ja obično volim da stavim, samo da nađem, sirovi kakao.
koliko ću staviti. Nekad se desi da stavim meda, ali sad, pošto ne jedem slatko, neću ga koristiti. I volim da stavim nekada mleveni lan, ali to neću sad stavljati, nego ću samo staviti, znači da bude najprostiji mogući shake, a to je jabuke, banane, kupina i samo ću dodati malo kakaa i to ću sve izblendirati i to ću da popijem i to će biti moj doručak. Naravno morate vidjeti magiju koja se dešava, uključit ćemo blender i stavit ćemo na 35 sekundi. Sad kad je sve to gotovo, isključit ćemo ga i dešava se sada magija. A to je da ja ne znam, mislim pogledajte koliko se dobije šejka od samo par voćkica. Sad ću vam kažem koliko ima, mislim ne mogu sad vam kažem, ne mogu jednom rukom ništa da radim. Uzet ćemo čašu i sada ćemo da sve to preručimo, sad će mi spasti sve, pa naravno, to se meni uvek dešava. Sad ćemo to sve preručiti u jednu čašu, da vidite kako je to. To je bukvalno jako smooth. Što se to ne vidi. Ok, malo sam prečerao, ali dobro, nema veze. I pogledajte koliko je još ostalo smoothija u ovom bokalu. Tako da, ne znam kako ću ovo popiti, ali ok. Dok ja ispijem ovaj smoothie, želim da vas obavestim o jednoj jako bitnoj stvari, a to je da svi koji niste i koji želite, možete me zapratiti na Instagramu, username mi je Branimir Stamenić, također možete me subscribe-ovati i na YouTube-u jer uskoro pravim giveaway povodom 5000 subscribera, trenutno smo na 4143, tako da što pre dođemo do 5000 pravit ću jedan giveaway i to je to, odnosno nije to zato što sad želim da vam kažem šta ću, koji su moji sljedeći planovi. Kad budem popio ovaj shake, otići ću do grada da se ošišam jer sam zarastao kao korov. Nakon toga ću doći kuće, odnosno ići ću do prodavnice, kupit ću neke stvari koje su mi potrebne za ručak i onda vam snimam šta ja to jedem za ručak, tako da stay tuned. Ljudi, ja sam sad došao i crkao sam koliko je meni... Naravno, ovo mi upada ceo život u kadar. Šta sam htio da kažem? Htio sam da kažem da sam došao sada iz grada, obavio sam milion obaveza i sad hoću da se odmorim 2 minuta, da se presvučem, da možda operem kosu ili ću to kasnije, nemam pojma. I onda spremam ručak i onda ćete vidjeti šta se dalje dešava, tako da sad stvarno moram malo da oladim jer jako je vruće. Upravo se desila jedna mala nezgoda, a to je da mi je crkla baterija na fotoaparatu. Što znači da sam morao da stavim da se naravno baterija napuni. Morao sam da sačekam da se napuni, do tada je prošlo vreme, tako da je sada trenutno 5:37, odnosno 20, sad još malo 20 do 6, tako da ovo može biti večera, što je super. Tako da pokazat ću vam šta ja to jedem za večeru kad nisam stigao da ručam. I ja se nadam da ću imati svetla tamo u kuhinji, pošto sad stvarno pada mrak i ja sam evo ovdje kod prozora još uvek ima malo svetla, ali nadam se da ćete moći vidjeti tamo. Morat ću da prenesem jedan reflektor da bih snimio. U suštini pravim, sad ćete vidjeti šta pravim. Htio sam da napravim špagete od tikvica koje sam kupio, tako da ako neko ne zna, ovo je aparat za, tačnije zove se spiralizator ili ti, da, spiralni secko koji će napraviti od ovih ovdje špageta, odnosno od tikvica špagete. Njega ćemo postaviti po strani, kupio sam također i paradajz, sos od paradajza kako bi sve to bilo ukusnije. Zatim imamo suncokret, sirovi suncokret. Pogledajte koliko sam dobio sirovog suncokreta za 100 dinara, znači to je bukvalno skoro više od pola kese. Dobro, ovo je sad velika kesa, ali u suštini kad stavim onu malu dobije se baš puno. I imamo paradajz koji ne znam da ćemo iskoristiti, ako budem iskoristit ću ovaj jedan paradajz. E sad, pošto ja ne znam kako ovo da snimim, ja ću pokušati nekako da kameru okrenem, da je negde nakačim, nemam pojma šta ću raditi, ali u svakom slučaju vidjet ćete krajnji rezultat i vidjet ćete možda deliće ili isečke, vidjet ću ako budem, kažem, nešto uspeo da uradim. Tako da idem da operem tikvice, idem da operem paradajz i idem da sameljem suncokret koji će mi biti kao preliv i to je to.
stavio sam tikvicu u ovaj spiralni secko i sada ću ovo da vrtim. Naravno sad, pošto je ovo 100, ovo ne može dole da se pričvrsti, pa ću morati ovako nekako da držim. Ali u suštini ovdje imam činiju i u činiju ću da izvrtim ovu tikvicu i ona će bukvalno biti kao špageta. Sad ćete vidjeti kako će to izgledati. Zato što će to meni naravno sve spasti, ali nema veze. Možda ću da uzmem neki drugi tanjir, vidjet ću kako bude išlo. Ono što na kraju dobijete jesu špagete, prave špagete od tikvica. Ja ću sad prstima, pošto sam prao ruke, pogledajte koliko ovo izgleda nestvarno i koliko će biti tek ukusno. Znači nemate pojma. Prelazimo na pravljenje sosa. Ja se nadam da ću uspjeti nekako ponovno da namestim ovu kameru da možete da vidite nekako. Znam da se ne vidimo, ja se izvinjavam, ali je bitno da vidite šta ću staviti sada u ovaj blender, odnosno u posudu. Znači uzmete blender i prvo što sipate suncokreta. E sad, koliko da vam kažem, koliko da sipate, nemam pojma, sipate odokativno. Ja stavim obično, ajde kao dve male šoljice za kafu. Ono što je jako bitno jeste da ovaj suncokret bude namočen u vodi barem 3, 4, 5 sati kako bi se oslobodili neki inhibitori. Sada vas ne zamaram, u suštini mnogo lakše se i blendira, ali pošto ja sad to nisam trenutno pripremio, nisam imao kući suncokreta, stavio sam ga ovako. Zatim stavljamo 2 čena belog luka. Nakon toga možemo da stavimo, sad idu začini, znači bitno je samo suncokret, 2 čena belog luka. Možete staviti sada začine. Ono što ja volim da stavim od začina je bukvalno sve, ali bukvalno sve. Tako da prvo što ćemo staviti jeste aleva paprika. Isto otprilike onako koliko vi mislite da je potrebno. Ja volim da stavim malo više, dobro baš ovoliko, ali ispalo mi je. Sljedeća stvar, volim da stavim origano, naravno sve kupujem u prodavnicama zdrave hrane na meru, jer origano nikad dosta. Nakon toga stavit ćemo bibera, također bibera odokativno, ovo bukvalno se stavljamo odokativno jer sve zavisi kako ko šta voli. Zatim ćemo staviti malo karija, isto odokativno. Stavit ćemo malo džumbira. Znači, ono što volite da od začina to i stavite. Ja volim da stavim malo i čilija. Tako ću to malo staviti. Kad ste stavili sve začine, ono što je potrebno da uradite jeste da dodate sok od pola limuna. Ja ovdje imam sok od pola limuna. Nakon toga, inače originalni recepti tu su totalno drugačiji, ali ja sam, volim da se igram sa hranom, tako da volim da isprobavam nove recepte, nove stvari i tako dalje. Nakon što ovo uradite, stavite vodu. E sad, ok, sve mi je ispalo. Što se tiče vode, vodu stavite, sad ne znam otprilike koliko da vam kažem, ali ni malo ni puno. Znači ako malo preterate sa vodom, napravit ćete naravno kao neki tečniji sos, što sad meni treba. A ako napravite sa malo manje vode, možete napraviti, ovo može da bude zapravo sir. Ako stavite još malo više vode, odnosno malo više vode, onda ćete napraviti jogurt i tako dalje i tako dalje. Ja ću sada napraviti malo ređe, da bih mogao da pospem, ništa se ne vidi, da bih mogao da pospem po ovim špagetama ili špagetima. Šalim se, ne znam što pričam. Tako da, stavit ćemo vodu. Otprilike ovako. To će biti ok za ovaj sos, odnosno za špagete, tako da idemo da izblendiramo ovo i vidimo se kad ovo sve budem izblendirao. Evo nas ponovo. Ja ne znam da li vi provaljujete koliko, samo za 2 šoljice male suncokreta koliko dobijemo količinski mnogo suncokreta, odnosno ovog sosa. E sada, na redu dolazi ono najzanimljivije, a to je da ćemo preliti špagete ove sa ovim sosom.
Naravno, koliko vi god želite, toliko stavite sosa. Ja volim da sve bukvalno onako pliva u sosu, tako da ću ovo sve preliti da bude onako po nekom mom ukusu. Sad ovo moramo da izmešamo. Kad sve to lepo promešate, dobijete špagete koje se kupaju u sosu od suncokreta. Verujte mi, ovo je toliko ukusno, naravno ostalo je još sosa, još baš puno. Kad ovo probate, pravit ćete, ali ne svaki drugi dan, ali svaki treći dan ćete napraviti ovo i poželit ćete da jedete. Ja ću sad ovo da preručim u tanjir, dekorisat ću i nakon toga vam snimam kako to izgleda u tanjiru, dekorisano i koliko je zapravo lepo na oko, a da ne pričam koliko je ukusno. Ja bih ovdje želeo da završim ovaj video jer padam nag, a mene stvarno jako mrzi da uključim reflektore za ovu kratku odjevnu špicu, scenu, nazovite to kako hoćete. Nadam se da vam se ovaj video svideo. Nemojte zaboraviti na YouTube-u da mi komentarišete dole koji recept vam se najviše svideo, šta vi volite jedete u toku dana i tako dalje i tako bliže. Ujedno ovaj video bio je i poruka svim gojaznim osobama da se itekako može jesti zdravo, da se itekako može uživati u hrani, da se itekako mogu skidati kilogrami, ali na prirodan način i na mnogo zdraviji način od bilo kojih dijeta na svetu. Ne znam šta još da vam kažem, sem da sam uz vas, da ako imate nekih problema uvek me možete pisati na Instagramu u DM, uvek ću odgovoriti, naravno kad stignem, jer stvarno ne mogu svima da stignem odgovoriti. I to je to, neću mnogo da vas zadržavam, mi se vidimo u nekom sljedećem videu i do tada veliki pozdrav!